glumim, tamo. Oni su ljubomorni što sam ja izdržala. Koja je to, ja ne razumem. Mesto da kažu svaka čast, alo. Ja u njihovim godinama, znaš što sam ja radila? Letela, ne odala, oni su nesposobni. Babe i devojke, babe i dede i devojke, to su devojke. Od gladi nisu ni zaslužili. Alo, nisu ni zaslužili bolje. Ne crknu od gladi. Molim? Što mene sram bilo? Sram tebe bilo? Što mene da bude sram? Što mene da bude sram? A što mene da bude sram? A čega da se sramim? Alo, ja sam došla od kuće puna adrenalina, puna... Alo, od čega da me bude sram? Da me treba da bude sramota? Alo, bre, ljubavnica, aj čao. Aj čao. Si dobila keša još malo da... Da bude sramota? Alo, bre, ljubavnica, aj čao. Aj čao. Si dobila keša još malo da promociraš? Dobila si keša. Jeste, evo, kaži produkciji. Vratila si se tako... Kaži produkciji Saška dobila keša, da se Saška nije borila. Saška je navikla da se bori u životu i u privatnom životu i u svojoj karijeri. Imala uspane i padove. Ja mi je drago. Što ste vi ljubomori? Nije vam drago, vidim svima. Evo ova, svi ste protiv ljubomori. Sram vas bilo. Sram vas bilo.